Video sam i mnogo prostorija koje nisu opremljene. Šta sa njima, kakvi su planovi? U pitanju su tenderi koji su u toku za opremljenje tih učionica. Sve te učionice bit će opremljene, svaka učionica dobit će internet, znači sa kablom vrlo brz internet i video bi, znači sve učionice će biti kompletno opremljene. Što se tiče planova i programa, mi se trudimo da u okviru tih planova i programa unesemo materijale sa svetskih priznatih kurseva. Recimo, ako je predmet informacioni sistemi i baze podataka, materijal koji ulazi u taj kurs je Oracle, kurs Oracle. Oracle je svetski priznata firma, vodeća, koja se bavi bazama podataka. Ja imam, recimo, sertifikat za Oracle instruktora. Imaju ga još neki profesor. Taj materijal je na engleskom i učenici uče sa engleskog jezika i pripremaju se da kasnije nastave da rade samostalno. Jer to je taj način, oni će morati da uče na engleskom jeziku i da nastave to svoje usavršavanje. Vidite, ovo programiranje koje se uči je vrlo široko. Oni će morati da se opredele za jedan deo programiranja i da nastave u tom smeru. Da li će da prave web sajtove, da li će da prave web sajt baze podataka, komunikaciju sa bazom podataka, desktop aplikacije, Android aplikacije. Znači, oni sad ovde stiču širinu, stiču jako solidno znanje, vremenom oni će da se specializiraju za određenu oblast, ali da kažem, njih posao čeka. Oni ne mora da jure posao, njih posao čeka. Što se tiče informacijnih tehnologija, svi naši djaci idu na studije tehnike, uglavnom. Mada kažem vam, ponovo ima učenika koji odu na skroz neku drugu stranu, ali znanje informatičko sigurno njima neće biti od štete.